Kako da budemo? Sve može. Sve može. Sad sve može. Sad sve može. Može. Nenad Stojković, trener Partizana, šampiona Kupa prijateljstva sa nama. Prvi put Partizan osvaja ovaj turnir. Trebalo je znači 9 puta da igramo, je li tako? Ali nećemo sad brojati, je li da? Čestitke prije svega. Da, hvala vam na čestitkama. Pozdrav za sve vaše gledalce, navijače Partizana. Ne gledamo u prošlost, imamo svoje ciljeve. Važan nam je sadašnji trenutak, hoćemo da uživamo u ovome. Mislim da smo bili jako kvalitetni. Mislim da smo negde predstavljali na pravi način jedan veliki fudbalski klub i pokušat ćemo da nastavimo u tom pravcu. Moram da kažem, zaista stvarno zasluženo. Sve utakmice koje ste odigrali bile su i teške i dobre. Vi ste bili izuzetno disciplinovani. Pomogla je naravno i duga klupa, što je sjajna mogućnost kad povedeš dovoljan broj igrača. Mali Jovanović, koji je bio najbolji strelac i najbolji igrač turnira, sasvim zasluženo i on poneo tu titulu. 2 puta je zapravo bio čovjek preokreta za vas, i protiv Vojvodine i danas. Pa ja negde ne gledam na taj način. To je zaista važno navijačima i vama kao novinarima, ali ja gledam prvenstveno na tim i negde uvek tim izbaci nekog pojedinca i on se istakne. Tako da sve čestitke naravno njemu i na kraju krajeva neko mora i da da gol. Tako da to je suština svega. Odmorite se. Da. Pa vas onda pratimo malo i u Ligi šampiona i u našem prvenstvu, a sledeće godine opet da nam dođete. Bože zdravlje. Hvala vam. Puno pozdrava. Hvala.